Pa mi vas toliko cijenimo kao umjetnika. Pevaj. Neću da peva. Nisam tvoj džuboks. Ajdemo na spavanje. Treba ujutro rano da se ustane. Zašto da ustanem rano? Ja nigde ne žurim. E šta ti imaš mene da spasavaš? Diplomat. Bio čovjek u ratu, kurir 6 mjeseci kod Radoša u štabu, a posle komandovao klincima u svim mogućim radnim akcijama. I šta? Šta sad? Hoćeš da spasavaš svet? Pa dobro, Relja, pobogu, nećemo sada o tome da raspravljamo. Zašto da ne raspravljam? Treba nešto da ti ispričam. Šta? O čemu? Sjećaš se, rekla sam ti pred venčanje... O, ostavi to sad, molim te. Reći ćeš mi sutra. Hajde sada spavam. Da si srao, srao si. Divan dan za početak. Jel da, Relja? Za početak čega? Za početak ljubavi, recimo. Da, da. Bravo. Stole, molim te, smiri se. Nećeš kada da se tučeš sa tim dripcem.